ne, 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 to se manje pričešćuje, bro. A izvoli da idemo na tom sljedeći. Bilja onda, daj pa moj bože. E, prva liga je da strešne. Može udati. Može udati. Pa ne znam, pravi, ne pravi. Ja, i prosto šest ustavljeni. Evo je opet. Evo je opet. Bože, moj vrijedno mi je to. Jeste čuli ovo? Ajde mi je. Ko nije čuli? Da povijem još jedno. Kad si ustala jutro? Šest. Može rakijom da se pričestiš, da znaš. Lako pokazati. Da tebe čujem, je li ustala u šest? Jeste. Znači nije lagala.